Toliko pocenjujete moje mišljenje o knjigama, a čitam ko da nisam normalna. Moj lik je jedna dobra vila. Njena funkcija u seriji je zapravo da napravi ljubavnu vezu između svog šefa, Bojanić, koji je izdavač, i Olge, koja je spisateljica i koja je napisala roman o svom životu i tako dalje. I ova sezona se zapravo bavi nama, ljudima, običnim ljudima koji sedimo pred televizorima i gledamo. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da i sama učestvujem u toj vrsti predstavljanja tih problema. Saradnja sa kolegama je bila jako lepa. Zaista Marija, s kojim sam prvi put radila, je bila divno iskustvo, a Vojin, s kojim sam nekada davno igrala jednu predstavu, isto je bilo uživanje raditi. I gledate me tu već 10 minuta. I ništa. U vezi sa čim? Pa i ja sam žena, šefe.